I da ste ljudi, evo danas snimamo četvrtu epizodu igre za slabije računare. Da počnemo odmah. Prva igrica je Need for Speed Most Wanted. Za tu igricu vam treba oko 768 MB rama, nemam pojma nijako ako treba, ali znam da je igrica onako dobra. Druga igrica je LoL, ja mislim da za nju treba 1 GB RAM i da procesor treba 2.5, ja mislim. A onda treća igrica, nećete verovati, Football Manager 2015, za to treba 1 GB RAM. Ako ne verujete, nemojte ni da gledate ovaj klip. Sljedeća igrica je Pro Evolution Soccer 15 i za nju treba 1 GB RAM. Znači ono na minimum da igrate, na lov i na najmanjoj rezoluciji. To imam u nekom časopisu pa sam zato i uzeo odatle. I peta igrica je A Beard Story. Tu ne znam ja, to je neka retardirana igrica, ali ajde, ja sam je stavio tu, pa nek bude. I to bi bilo to igre za slabije računare. Hvala što ste